rukopisi? Borkov? Nemoguće. Zaručnik s kojim me maltretiraš sve ove dane. Moj dado, jeli? Violeta. Daj mi to. Daj mi taj prst. Molim. Daj ovamo. Ne, ako ti ga je dado dao, onda i moj. Ma daj, prestani. Ma, nije to što misliš. Nego šta je? Vidi je. Daj mi. Daj. Deda Borko je izgleda napun po bebu. A? Život